Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i možda već prepoznajete ko je moj večerašnji gost. Imam sjajnog gosta. On je teoretičar umetnosti, dramaturg, pisac. Do sada je objavio 18 knjiga i jedna njegova knjiga je predložena i za nagradu grada Beograda, što je sjajna vest. Moja večerašnja emisija će se upravo zvati ovako, biti drugome uteha i ohrabrenje. Kako sve je rekla moj večerašnjem gostu, ova knjiga ima moć da leči, a to kažu i oni koji su je čitali. Moj večerašnji gost, gospodin Vladimir Kolarić. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala ti. Evo, prvo, drago mi je što ste pristali da gostujete u televiziji Stara Pazova. Ja sam dugo čekala na ovaj intervju sa vama. Iskreno nisam ni verovala da ćete pristati da dođete, pa vam hvala još jednom. Evo, odmah da vas pitam, da li ste vi svesni toga kada kažu ljudi da vaše knjige leče? Sećam da sam vam rekla kad sam je dobila, da, odnosno kad sam je kupila, da ima tu moć kao da me zagrlila, da se osjećam sigurno. Eto, to mi je neverovatan bio osjećaj. Da li ste svesni uopšte toga i da li to sad neka vrsta odgovornosti da sad budete još bolji, jer se od vas sad očekuje da svaka knjiga bude zapravo na tom nivou, ako ne i više? Pa svaki pisac, ko sebe i pisa im bilo koje vrste, bilo umetničkim ili ne, verovatno najviše voli tako nešto da čuje. Verovatno intimno. Svako više želi da kaže da mu je neka knjiga značila, da mu je, ako ne promenila života, ona zaista značila, kako bi se reklo ovde, utešila i ohrabrila. Dakle, neki način zaista značila mu u nekom duševnom i duhovnom smislu, nego čak, ne znam, prodao ovoliko neko knjige ili da je nešto naučio iz te knjige. Pretpostavljam da većine ljudi, i to nešto govori o tog zbog čega ljudi čitaju. Ne čitaju samo da bi dobili neke informacije, stekli neka znanja, nego i da zaista na jednom dubljem smislu komuniciraju sa drugim ljudima i sa samim sobom. Dakle, da nešto nauče, ne samo informacije, nego da nauče o sebi, da steknu novo iskustvo, jedan novi doživljaj stvarnosti i nešto, da kažemo, i sebi, da kažemo, daju nešto što će im dati mogućnost da nastave sa nekom novom snagom i energijom. Ova knjiga činjenica je da je možda i najčitanije do sad što sam napisao. Tako da ima i te aspekte da ljudi to, koliko vidim, nisu to neke velike razmere, ali je prilično voljena i čitana u poređenju s nekim prethodnim knjigama. To je logično. Ovo je esejistička knjiga. Prethodne su uglavnom bavili odnosom hrišćanstva i umetnosti. Znači umetnosti. To je malo uža tema koja, da kažemo, ograničen broj ljudi interesuje. Premda su i te knjige imale taj jedan temu zapravo koja proširuje, koja prevazilazi to čisto stručno shvatanje umetnosti, koje bavili zapravo onim što treba, mi može interesuje sve nas, dakle tim eksistencijalnim pitanjima koje zapravo svi susrećemo kroz to. To mi je bio cilj. E sad, ova knjiga, pored teksta umetnosti, ima i tekstove iz onih oblasti koje su mogli staviti pod društvene, kulturne ili čak psihološke ili etičke. Dakle, to je i onda samim tim može da mobiliše nešto širu publiku. Ovo su eseji, dakle, o hrišćanstvu i kulturi, konkretno u ovoj knjizi. Tako sam dao naslov, prosto da bi postala širina. Inače, da se shvati da nije samo umetnost ili film u pitanju, nego da imamo jedan, da kažemo, širi kulturu, društveno, etički, psihološki, problematiku. Znači, suočavamo se sa onim što se obično ljudi sreću u životu, u odnosima međusobno i tako dalje. To je bila namera zapravo, kako ste i rekli, da vidite da li je moguće to sadejstvo hrišćanstva i kulture. I ja bih rekla da je ovo i više neko moguće, jer se stvarno prepliću na jedan ispravan način. To je sve ono gde mi introspektivno dolazimo do tih zapravo pitanja, ali nemamo odgovora. Ovde zaista jesu odgovori. Da, pa mi ne možemo o hrišćanstvu govoriti van kulture. Kultura je sve ono što mi kao proizvodimo, što mi stvaramo. Cijel onaj svesni jezika, simboličnih okvira preko koji komuniciramo je kultura. A mi komuniciramo i naše duhovna iskustva jezikom kojim posjeduju, pa i jezikom kulture. Prosto ne može u drugačije svoje duhovne iskustve i doživljaje i saznanja uopšte na bilo koji način izraziti ni preneti nikome bez posredništva kulture, dakle simbola jezika, odgovornog jezika do jezika kulture. Prosto tako da se to prepliče na bilo koji način. Dakle, mi ne možemo, jer imamo crkve, hramove, ikone, određene bogoslužbene tekstove. To je sve elementi kulture kojima mi kao materijalnim ili nekim slikovnim kroz taj temelj prenosimo neke duhovne istine. To je prosto tako. Drugačije ne možemo, jer smo ljudi koji živimo u telu i u istoriji. Samim tim smo i u kulturi. Iz nje ne možemo izaći. Kao što ne možemo izaći iz tela, iz istorije, prostora i vremena, tako ne možemo izaći ni iz kulture. To prosto.
prosto je nemoguće. Možemo je samo, da kažemo, transformisati na određen način, upotrebljavati na određen način to što imamo, ali ne možemo pobeći. Počinjete zapravo ovu knjigu sa temom umetnost i smrt. I to je onaj moment memento mori koga svi moramo budemo svesni. Pa evo da kažemo nešto i na tu temu. Mnogi su se bavili njom i Sioran i evo videli smo i mnogi slikari tipa kao što je Igor Vasiljev, na primjer. Oni su svi nekako mirili život i smrt u svojim delima. Nekako je pomiren taj užas kod njih. Nije to ništa bilo tragično. I vi ovdje pokušavate zapravo da približite smrt, da ona bude nešto sasvim normalno kao što je i život. Da li uopšte moguće da se mi nekako na kraju pomirimo sa tim? I da li je to ono ubijanje egoizma u nama i sujete zapravo? Da li je to potrebno da bismo nekako došli do tog mira? To je na kraju veliko, se svi zapravo smirimo. Vjerojatno najveće pitanje našeg života. S jedne strane, mi smo svi svesni neminovnosti smrti. Prosto to znamo iz iskustva. Da ćemo prosto imamo dovoljno znanja iz iskustva oko sebe. Znamo da ćemo jednom umreti i da ljudi oko nas umira. S druge strane, kao da ne vjerujemo da ćemo ikada umreti. Znači, kao da nas uvijek bilo kakva pomisao na smrt neki način okiva. Ili prosto je brišemo. I često živimo potiskujući taj osjećaj smrti i prosto gradimo razne, da kažemo, Potemkinova sela, razne svetove, čitve iluzije da bismo pobjegli od toga da o smrti mislimo. Dakle, to je prosto naše suočavanje sa smrću je suočavanje sa onom, da kažemo, u krajnjoj liniji smislom našeg života. Zbog čega smo mi uopšte ovdje? Zbog čega sve ovo? Zbog čega je uopšte živim? Zbog čega ustajem ujutro? Zbog čega jedem? Zbog čega bilo šta radim ako ću sutra umreti? Znači, s jedne strane, smrt je istorijno veliki motivator. To je to memento mori, ta izdaj seti se smrti je namijenjeno ne da bi ljude bacili u depresiju, nego da bi ih pokrenulo. Naprimjer, neki ljudi su izražavali da pravi da ih je to pokrenulo. Ne znam, David Bowie je rekao da je rano imao iskustvo smrti, bližnja smrti, da je pre njegova produktivnost velika umetnička, tako on to video, proizilazili iz toga što je bio svestan ograničenosti ljudskog života, znači prolaznosti, i toga da će umreti. I onda ima potrebu da to vrijeme iskoristi na najbolji mogući način. Također je moguće da nas pomisao smrti blokira, zaledi i baci naravno u nekakvo stanje očajanja, samopotiranja, depresije, stava da nema svrhe truditi se kad ćemo onako umreti, kad sve i onako prolazi. Ne samo da prolazi, smrt je nas obeležava u celini naše života. To je isto ono pitanje da li zapravo greh potiče iz smrti, grehovnost, palost u celini, ili smrt iz greha. Dakle, šta je primarno? Dakle, i na neki način smrt obeležava sve ono što je naš svet. Znači, ono što je svet grehovnosti, strasti, bolesti. Sve to put ka smrti, s jedne strane. To je prosto. Ali većinom svetu može da bude, da kažemo, i neki mediji pobjede na smrću. Dakle, ako mi, da kažemo, to upotrebimo na taj način. Dakle, tome nas uči hrišćanstvo. Dakle, smrt ne mora da bude potiranje svega, jer to po nekom hrišćanskom stavu i nije. Dakle, ništa ne propada, nego se preobražava, ispunjava, vozglavljuje se tvorevina u celini u jednom trenutku. E sad, mi imamo zaista problem da je smrt nešto kroz što svi mi moramo proći. A to je zastrašujuće iskustvo. Znači, smrt je prirodna. Mi je shvatamo kao nešto što će nam sigurno dogoditi. I što je u tom smislu makar kao svest deo našeg života. I što je kao sve predznake deo našeg života. Svaka bolest, svaki naš bol, kad nas zub zaboli, svako ograničenje naše koje vremena, evo naprav sad nosim naočare, dakle, to je neko propadanje mog tela. Dakle, ja slabije vidim. Dakle, sve to propadanje koje vodi k smrti. I u tom smislu smrt je deo našeg života u svakom trenutku. I mogućnost smrti postoji u svakom trenutku. Niko ne može da, na primjer, garantuje da bilo ko od nas neće u sljedećem sekundu već biti mrtav, zahvaljujući atomskoj bombi ili srčanom udaru ili rušenju ove tavanice iz nepoznatog razloga ili udaru strujnom. Dakle, nije prosto, u tom smislu smrt je deo našeg života i onda u tom smislu možemo da shvatimo kao prirodna. Da je shvatimo kao nešto što je prirodno i nužno. A s druge strane, smrt je istovremeno strahovito neprirodna. Shvatamo da je to nešto što je potpuno neljudsko, što ne pripada ljudskom životu, što je zaista nama potpuno strano. Dakle, paradoks smrti je što je bliska, stalno je uz nas, stalno je tu, stalno diše za vratom, čak i kad želimo da to potisnemo. A s druge strane, istovremeno je najveći neprijatelj, nešto nama potpuno zastrašujuće, strano, maksimum neljudsko. Mi zapravo s jedne strane shvatamo odatle iz intuicije
shvatamo da smrt zapravo nije za čoveka. Da smrt nije prirodno u ljudskom svetu. Smrt ne bi smela i ne bi trebala da bude deo našeg sveta, ali da iz nekog razloga jeste. E sad, to naravno, ako polazimo od hrišćanskih pretpostavki, zato postoji objašnjenje upalosti i tako dalje, upalosti, grehovnosti, kako je smrt ušla u svet. Ali neka intuicija ljudska, bazična, dolazi od toga da je smrt neprirodna. I sad, neko koji nije verujući, on će to pokušati da možda i nesvesno izrazi kroz neke druge forme, baveći se umetnošću, živeći na određen način života, koji će da bi hedonistički način života. Jeli? To su određeni načini da se stvori jedna realnost kojom će on pobediti makar privremeno smrt ili predstaviti kako bi mogao da izgleda svet bez smrti. Dakle, mi svi na neki način imamo kao u sebi intuiciju sveta bez smrti, u kojoj smrt ne postoji. Iako znamo da smrt postoji. I sad, to nas vodi ili ka tome da ćemo ući u neku vrstu podvojenosti, jeli, negiranja nečeg što je očigledno, jeli, bežati poput neki svet fantazija da bismo potrli svest o smrti, ili zapravo ići ka onom smislu koji pobeđuje smrt, znači, ka onom svetu, svetu budućem, u kome je smrt pobeđena, a koji negde postoji i u ovom svetu, u predznaku. Dakle, tako da može da nas ta svest da o svetu, ta intuicija, duboka ljudska, u genima, u obrazu Božijem u nama upisana o svetu i čoveku bez smrti, može da svodi iluziji, podvojenosti, potenciju duhovne smrti, samoobmani, a može da svodi i nečemu što nudi izlaz, jer taj svet smrti vidimo na drugi način. Ali taj druga svest podrazumeva svest o smrti u ovom svetu. Znači, moramo proći kroz ta vrata smrti. Dakle, ne možemo pobeći. I to je ona naša maksima, nema vaskrsenja bez smrti. Dakle, duboko intuicija i ono što, da kažemo, jeste ta surovost hrišćanskog pogleda na svet, zapravo jeste da izlaza nema. Da živimo u tom svetu u kom živimo, da ne možemo pobeći, da kroz vrata smrti moramo proći, da nas niko neće maziti, paziti, izvratno iz Đorđe, da nam niko ne garantuje da ćemo imati lep život, da će nam biti super, da ćemo živjeti dugo i plodotvorno, da će nam sve biti potaman. Niko nam to ne garantuje i nemamo pravo da očekujemo da od nikoga to, ni od više sile, ni od ljudi, ni od države, ni od institucija. Dakle, ništa nam ne može biti u ovom svetu garantovano. To negde hrišćanski pogled jasno kaže, da moramo kroz to prođemo. E sad, hrišćanski pogled, za razliku od nekog, nihilističkog, recimo, najšire gledano, nudi perspektivu koja, ali koja ne može da se ostvari bez prolaska kroz vrata smrti i prolaska te granice, koje za nas jeste zastrašujuće. Jeste zastrašujuće jer zapravo umire celokupan naš, s jedne strane, smrt je raspad svih iluzija, svega onog u čemu smo. Sve naše slike sveta. Sve se raspada. Znači, smrt s jedne strane jeste raspad jedne iluzije koju imamo pred sobom. Kao sad ja gledam ovo oko sebe, ovaj studio, i kao zapravo kulise koje će se u jednom trenutku jednostavno raspasti u delove, kao da se dekomponuje nekakav, ne znam, program računarski. A s druge strane, da ne ostane ništa. Neke kvantne čestice ne ostanu. A s druge strane, umire i telo. I to je ono osjećaj koji, na primjer, imamo u teškoj bolesti. Ili žene u poređaju, taj osjećaj telesnosti, da više nema povratka, da smo mi ipak tela u mnogo čemu i da to isto ne možemo preskočiti našu telesnost. Taj bol, taj jak osjećaj telesnosti iz koga je jako teško ući čak u veru da postoji nešto izvan te telesnosti. Znači, moramo se suočiti sa telesnošću i sa iluzivnošću i imati tu dovoljnu snagu da verujemo da se to može prevazići u ovom trenutku. I to je zapravo sva tajna. Znači, nema bežanja, nema iluzija, odnosno ne bi trebalo da ih bude, svi mi i bežimo i imamo iluzije, ali zapravo snaga je u tome da se suočimo, da prođemo kroz te vrata, kroz taj zabran, kroz tu, da kažemo, kroz te dveri, da bismo prešli u nešto drugo. U drugu dimenziju. Moramo preći u nešto i negde sad sve je u tome da u ovom svetu osjećaju. Lepo je to reći, lako je sve to pričati, teško je to živeti. I sad, cijelo naše duhovno brušenje, cijelo naš život, duhovni, ako imamo duhovni život, ako želimo, ako mislimo da ga imamo, svi mi htjeli nekada imamo neki duhovni život.
čak i ako nismo religiozni, možda ga ne prepoznajemo kao duhovni, ali imamo duhovni život. Svi, ne postoji ni jedan čovjek koji nema izvestan duhovni život. Možda ga ne neguje, možda ga nije svestan, ali duh je tu. Znači, delaju njegovog života imaju duhovnu dimenziju. Možda on nije svestan toga. Ali cijelo naše duhovno život je ta priprema za taj trenutak i prepoznavanje znakova tog budućeg sveta, poretka, tog poretka bez smrti u ovom svetu, u našem životu. Dakle, sad, a da to ne bude naravno iluzija, laž, zamajavanje ili prepoznavanje lažnih znakova koje nam nude razni okultisti, ezoterici, razni obmanjivači svih mogućih vrsta koji nam nude lažne znakove i lažne puteve. Znači, poenta je u tome da mi sebe izbrusimo, da izbrusimo ta duhovna čula, da prepoznamo šta je to ovde, što već imamo, a što je neka investicija za, za taj budući svet? Znači, što je predznak ili predokus? Mi u pravoslavljom hrišćanstvu imamo jednu vrlo telesnu retoriku, telesnu i materijalnu temniju retoriku. To je jedna prednost. Mi nikad ne govorimo o abstraktnim, nego vrlo konkretnim, telesnim, životnim terminima u osnovi. Uvijek kažemo predukus, ukus. Ukus. Znači, kad govorimo o duhovnim stvarima, često koristimo izraze miris i ukus, da bismo zaista dočarali punotu duhovnu doživlje. Dakle, mi tražimo predukus tog nekog budućeg sveta u ovom svetu. I ceo duhovni život je u tome. Dakle, da se mi otvorimo ka tome, da sebe pustimo ka tome i da kažemo, da se ne obeshrabrujemo. Tom daje hrabrost. Da poverujemo da i dalje se održavamo u onom što smatramo pravim putem. Da imamo unutrašnju potvrdu da smo na pravom putu, a da kažemo, ne idemo u neku svetu iluzija, samoobmana, koji će poništiti sve ono što smo u prethodnom delu života radili. Mene zanima da li ćemo mi bilo što zapamtiti iz ovog sveta, u tom nekom drugom svetu. Kako je rekao Veliki Crnjanski, nema smrti, ima se oba. Znači, mi svakako prelazimo u neki drugi svet. Da li ćemo mi zapamtiti nešto iz ovog sveta? Da li je moguće prosto ponoviti ili ne ponoviti iste greške? Kako bi to izgledalo? To su velike tajne koje je teško govoriti, naravno, ali mi ne možemo znati tačno kako će to izgledati. Ali ono što, ajmo reći, da sad imamo pravo da kažemo da razmišljamo, da promišljamo, na osnovu što nam je rečeno, na osnovu nekih iskustava, mi kad kažemo drugi svet, to je vrlo uslovno. Hrišćani nemaju taj dualistički perspektivu dva sveta odvojena, nego zapravo o carstvu Božijem se govori kao svetu budući. Mm-hmm. A to je zapravo preobraženi svet. Znači, on je ovaj svet samo preobražen. Mi ne znamo tačno kako. Dakle, postoji kontinuitet, postoji istorobno radikalna razlika dva sveta, između palog sveta ovog koji živimo i budućeg sveta vozglavljenja tvorevine, ispunjenosti preobražaja, drugačijeg, ali postoji jasan kontinuitet. Znači, mi imamo vaskrslo telo Hristovo, je bilo telo Hrista. Dakle, kada je Toma, on je mogao da osjeti telesnost njegovu. Hrist je mogao da učenicima se obrati. Oni ga prvo nisu prepoznali kasne, jesu. On je jeo pred njima. Oni su mogli da osjete njegovu telesnost. Dakle, mi imamo zapravo obnovu tvari. Tako da imamo kontinuitet. Nećemo verovatno u tom smislu imati sad neki novi život koji će ličiti na ovog ili ponavljati. Nećemo to moći da ispravljamo nešto. Ićemo neke drugu vrstu postojanja, da kažemo, neki drugi oblik i način postojanja, ali koji će imati kontinuitet. Mi ćemo biti mi. Dakle, ono što je nam rečeno u hrišćanstvu i što je osnova naše vere, jeste da ćemo sačuvati ličnost. Dakle, čuvamo ličnost, ono ipostas, jeli? Znači, čuvamo ličnost, to je vrlo važno. Znači, hrišćani ne veruju da će se utopiti u nekakvu dušu sveta, u nekakvi, da ćemo izgubiti svoju ličnost. Znači, sačuvat ćemo ličnost, konkretnost, pa čak i neki oblik telesnosti, konkretnosti i pojedinačnosti koji imamo i sada. Samo što će ono vrlo drugačije funkcionisati, integrisanije, celovitije i tako dalje. Neće biti ovih skretanja koje imamo u palom svetu, koje nas, da kažemo, decentrira, rasipa na sve strane i nas kao pojedince, delove naše ličnosti, a i nas međusobno. Znači, drugi svet je neka vrsta sabranja, jedno više vonje, lišen greha, grehovnosti, strastvenosti koja nas decentrira, dekomponuje. Onaj svet bi bio svet ispunjenosti i sabranja. Ali, ono što je važno, mi verujemo, baš svih ovih spekulacija na neki način, verujemo u ličnu besmrtnost. Tako verujemo u ličnu besmrtnost i očuvanje ličnosti, znači koje ličnost je psihofizička, kako se to kaže. Ona je jedinstvo tela i duše. Možemo reći duha, kako god poimali sad duh, da ne ulazimo u tu terminologiju za neku drugu priliku.
ali radi se o tome da znači mi i u onom svetu ćemo živjeti u smislu nekakve konkretnosti i pojedinačnosti kao ličnosti i u smislu ja ću biti Vladimir u tom svetu na neki način. Ličnost koja možda se odvoje, ne deo neke amorfne mase u kojoj je sve stopljeno jedno u isto. E, u drugo, sad kako će to tačno izgledati, nama je teško da pojmemo. Ali ono što znamo je to. Dakle, ono što je bilo pitanje, jasno je da postoji radikalni diskontinuitet između stanja ovog i stanja budućeg, istovremeno kontinuitet. Znači, to je jedan duhovni kontinuitet koji pre svega jeste kod ličnosti, ali i tvari. Tvari i tela koje neće biti uništeno, nego preobraženo. Dakle, tome svedoče, ne znam, mošti i tako dalje, kao i mnoge svete relikvije i tako dalje. Znači, sva ona čuda jeli, koje se prijavljuju povremeno, koje govore da na neki način tvar može da se menja, prilagođava, oduhovljuje već u ovom svetu i menja neke svoje sastojke. Zato mi imamo ono jelo osvećenje, vodo osvećenje i tako dalje. I to je ta živa veza sa ovim svetom. Znači, mi, zato to nije magija. Moramo da shvatimo to kada imamo vodo osvećenje, na primjer, na određene praznike ili jele osvećenje, dakle, znači ulja. To nije tek tako. To je duboka vaskrsna realnost. Dakle, ne samo simbolika, nego zaista jedna realnost koja svedoči o mogućnosti preobražaja u duhotvorene tvari koja već ima svoje, da kažemo, u ovom svetu određene elemente, određene nivoe koje se projavljuje, a koja samo naslučuje, tek naslučeno vrlo malom procentu, ako smemo tako da kažemo, ono stanje koje će biti stanje veka budućeg. U tom smislu, to naravno, ta telesnost u nju naravno otežava i često zbunjuje ljude i onda se često odlazi u neke abstrakcije ili u neke spiritualizme, rastelovljenje, određene rastelovljene. I to je ta prelest u stvari. Da, to je često prelest. Mnoga ezoterija nam nude konstrukte, nude nam laka rešenja. Znači, laka, racionalno lako shvativa rešenja. Nude nam matematičke konstrukte, određene skice geometrije univerzuma, određene ključeve. Da, ako mi sad shvatimo nekako tajno znanje ezoterijsko, da ćemo mi naći ključ, pa ćemo steći istinu i spasiti se. No, međutim, neko može, postoje, ne treba zanemarivati mogućnost da se neke stvari, neke prakse možda mogu da imaju i možemo da verujemo da imaju određena dejstva. Ali, pitanje je kakva. Ono što hrišćanstvo kaže, to je da se mi ovakvi kakvi smo s ovim svetom, ovakav kakav je zapravo preobražavamo, naravno, u skladu sa celinom našeg života i našeg sveta ovakvim kakav je. Dakle, računajući sve njegove elemente i znači, ono što je surovo zaista hrišćanstvo, to je govorio Preselin, ovako, mnogim omiljem, pa i meni pisac, kad je rekao, kaže, pa to nije bilo laži, nisu ovi sveti oci, nisu oni lagali, oni su govorili da si ti niko i ništa, da si ti jedan crv, niko i ništa, koji mora da prođe kroz što mora da prođe. Znači, on je govorio, znači, mi prosto moramo da kažemo da nas hrišćanstvo ne nudi nekakve lepe sličice, nekakve, ili ne bi trebalo nam nudi, neke sentimentalne srce, parateljne vizije realnosti, nego nam nudi jednu vrlo živo shvatanje, osjećaj doživljaj smrtnosti, telesnosti, grehovnosti, naše lične slabosti, slabosti drugih ljudi oko nas. Dakle, velike teškoće suočava nas sa njima bez imalo ulepšavanja zapravo. Samo nam kaže da, ali to nije sve. Postoji nešto iza, a sad da li ćeš ti poverovati u to, imaš slobodu da poveruješ ili ne, a mi sad ako hoćeš da i opet se kaže dođi vidi, okusi, dođite, okusite, vidite. Mi vas ne primoramo, kaže dođite, vkusite, okusite, kaže se liturgiji. Dakle, dođi, vidi, okusi, pa ako možeš idi tim putem, zna se ko je put istini život, dakle to je konkretna ličnost, ne neki sklop ideja, nego Hristova ličnost. Pa ako možeš tako, ne spolja ga imitirajući on imitaciju Hristi, kao spoljna imitacija, pa ćemo mi sad, jeli, nego unutrašnje zapravo preobražavanje, ne bismo mi živjeli na način na koji vidimo da je ipak moguće bilo živjeti na ovom svetu. Znači, neko je ipak živio na ovom svetu na određen način i pokazao da se ipak može. I to je nama ohrabrenje da se ipak možda može do izvesne granice. E sad, mi se onda nadamo da te naše granice jesu takve kakve su, vrlo ograničene, ali da ćemo biti, da kažem, uprkos tome na pravom mjestu i da ćemo se preobraziti uz pomoć, jeli,
Božiju. Dakle, svesti toga da su naše granice male, ali da ipak su dovoljne da bi možda živjeli u tom, da kažemo, u tom nekom drugačijoj realnosti, u tom što se zove, naziva jeli, spasenje, šta god to spasenje zapravo značilo, otkupljenje, iskupljenje koje vodi ka spasenju, šta god to bilo, kako god to izgledalo, da ćemo nekako biti u toj novoj realnosti koja je za nas u osnovi realno bez smrti. A realno bez smrti podrazumuje realnost bez bolesti, bez greha, bez loših odnosa. I sad kada mi kažemo šta mi zapravo možemo, to je velika, ne hoćemo ulaziti u to sada, da li spasavaju dela ili spasa vera. To je česta diskusija koja danas traje i to su česti sporovi između različitih konfesija unutar hrišćanstva. Pa su jedni više na jednoj strani, drugi na drugoj. No, međutim, to nije jednostavno pitanje i možemo da kažemo, ok, Bog nas spasa, Božje blagodat, od njega ipak sve zavisi, ali s druge strane mi nešto možemo. A šta možemo? Pa rečeno nam je volite Boga i volite druge ljude. To je ipak neko delo. Ja kroz ljubav ja ne mogu da volim druge ljude apstraktno. Kažem ja tebe volim, ali ti neću dati čašu vode. Ili, ne, ili ću da te ogovaram kad se okrenem, ili ću da te psujem u lice. A tako ne možemo biti prema ljudima u praktičnom smislu grubi, a govoriti ne, ne, ja tebe volim. To je jedna abstraktna. Znači, ja znam, ja tebe zapravo jako volim, ali pokazujem nešto suprotno. E onda, znači, ne može postojati ljubav bez dela. I sad mnogi se često isprazno govore o ljubavi, kao da ljubav, tako pričate o ljubavi, to sve govori. O ljubavi često govori kada ljubavi nema. Ili kada ljudi beže u neku sentimentalnost. Ali s druge strane, to je samo pitanje shvatanja ljubavi. Ne možemo prestati da govorimo o ljubavi, jer ona jeste, uči nas kakav odnos treba da imamo ka drugim ljudima. A taj odnos je delatan, to je delatnost, aktivnost koju mi imamo. I ona je vrlo konkretna. Dakle, vi možete biti, to nije površna ljubaznost, tipa ljubim rukama, dam i tako dalje, nego je, možemo mi biti malo nekonvenci u društvenim, u društvenim, ne treba zanimirati još što je društvena konvencija i da kažemo vrlina. To se nekada i razlikuje. I urodivi su kršili sve društvene konvencije, da, ali su zapravo bili mnogo duhovni, jeli, i zapravo su se bavili suštinom. Mm-hmm. Ali to ne znači da smo mi svi pozvani. Ako je neki urodiv imao blagoslov Božji, da možda i vređe ljude i da ih time vodi ka Bogu, nismo mi sve, nismo mi takvi a priori, nismo svi mi takvi. Ne bi sebe smeli da uzimamo tako visoko, jeli, da mislimo da imamo Božije predznanje o nečijoj sudbini i njegovoj, da kažemo, njegovom onom što je Božija promisao sa njim. Nego moramo, treba da budemo ono koliko možemo u sve naše slabosti, delatno, dobre prema drugim ljudima. Dakle, da ih zaista volimo ne na rečima, nego i na delima. I onda kad postavite tako stvari, onda nekako i nema potrebe da suprotstavljate veru i dela. Dakle, delujete tako što pokušavate zaista da pomognete drugom čoveku, da ne ulazite u rasprave, da savladate sopstvu sujetu, to je najvažnije, da radite na sebi. Zapravo, cijela asketika, cijela naša borba je borba sa samim sobom. Jer što vi obuzdate više svoju sujetu, svoj egoizam, svoju gordost, a to opet nisu prazne reči, to je velika borba i ona nikada ni u ovom svetu, da se razumemo, neće biti idealna. Svi mi više puta dnevno, makar u mislima, osjetimo određene stvari gde sebe, ne znam, veličamo ili tuđe pohvale imponuje pa se malo uobrazimo i tako. Ili možda padnemo zbog tuđe pokude previše nego što bi trebalo, više nego što bi trebalo, pa neko da sve pohvale, upravo malodušno svuči malo, i to ne bi trebalo, neminovno je, to ćemo upadati. Ali ipak se izvadimo iz toga. E, i što smo mi manje sujetni, spremni da ustajemo kad padnemo, bićemo bolji prema drugim ljudima. Tu se vežbamo, to je još lakmus. Ne mogu ja da budem divan i sjajan, a da budem sa svim u zavadi. Da budem sa svim ljudima u lošim odnosima. Da niko ne voli da me vidi. Znate, možda sam ja malo smušen, nisam veš komunikator i tako dalje, ovakav sam ili onakav sam, pa nema mnogo prijatelja. Ali poenta je u tome da ne mogu ja biti opšte omražen, jeli, i kavgađija, a pri tome tvrdim da volim ljude. Znači, to je naša delatnost. Naša delatnost je unutrašnja delatnost, da čistimo sebe i, naravno, aktivna delatnost prema drugim ljudima. Ne samo spoljašnja nekakva, jeli, da sad, eto,
dali smo u humanitarne svrhe toliko i toliko novci i oprali savest. I u tome stvara. Nekad se zaista u malim stvarima saslušati nekoga. Pomoći u nekom bilo konkretnoj maloj stvari koja može nekom u tom trenutku mnogo znači. To su bazične stvari koje smo mi svakodnevno. Ne treba težiti nekim velikim delima, velikim sad podvizima a priori. Nego ono što mi imamo u svakodnevnom životu. Većina nas nismo monasi, pogotovo ne podvižnici. Život većine i monaha, ako će upravo se svodi u dnevnu rutinu, koja nije naravno uzbudljiva. Nije to sve kao što bi će tamo u Filokali, Dobrotoljubiju i tako dalje. Naš život pogotovo, najčešće je dosadan, prilično. Živimo uglavnom dosadne živote, čak i ako su spolja na prvi pogled zanimljivi, ali ta borba sa samim sobom je važna i da kažemo te onskim ljudima i onda kad se čistimo sebe i kroz naše same perspektivanje i kroz odnos sa drugim ljudima, mi zapravo onda nešto radimo, nešto delujemo i da kažemo stvaramo uslove i neki preobraz tog preobraženja, dajemo predstavu, sliku nečega kako bi izgledao taj budući svet. Znači nije samo apstrakcija tipa Euharistija svedoči, nego svaka dobrota, svaki dobar odnos, svako ushićenje, svaki dodir duša kad osjetite se s nekim bliski. To je neki predukus, neki mali mrvica, neki mali ukus nečega što bi stanja kako bi trebalo da postoji među ljudima i kako bi trebalo da postoji u svetu. Tu osjetimo nešto malo od onog što će se, zašto se nadamo da ćemo osjetiti u svojoj punoći. I da li je u osnovi svih naših strahova zapravo strah od smrti, upravo strah od smrti. Da li mi svakim danom pokušavamo kao one Bergmanov vitez, igrajući na šahovskoj tabli sa smrću, da je odložimo što više? Mi smo skloni da slavimo rođendan, da slavimo prolaznost svakim rođendanom, smo sve bliži smrti. Pa je to malo i negde i kliza, ja bih rekla, i u grotesku. Zapravo, moje pitanje je da li je u osnovi svih strahova zapravo strah od smrti? Da, mi se hvatamo zaista. Hvatamo se od tog straha kao s nekom provalijom. Kao da osjećamo da nas nešto vuče, kao da nas grabe. One, nekad se to predstavlja kao neke kanđe smrti koje nas grabe dole. Osjetimo to u svakom trenutku slabosti. Nekada, bukvalno, kad smo telesno slabi, bez čak promene vremena, mislim, ne mora biti neka velika bolest u pitanju, ili kad se zapitamo, kad imamo strah od budućnosti, od toga šta će biti s našim bližnjima i tako dalje. Egzistencijalni strah, strah od, ne znam, gubitka posla ili bilo čega. Znači, mi shvatamo da smo u ovom svetu, da kažemo, privremeno i da nije naše postojanje u ovom svetu pouzdano. I onda se hvatamo, obično se hvatamo za neku sliku o sebi. Dakle, nešto što će stvoriti nama sliku o sebi u sopstvenom smislu, da smo mi sebe opravdali. Dakle, težimo ka nečemu, ka onome šta će drugi reći o nama. Težimo ka društvu i položaju, ka titulama, ka mnogo čemu. Da bi u tom ogledalu potvrdili da postojimo i da smo važni. I da ćemo ostaviti neki trag iza sebe. Da će se ljudi pamtiti, slaviti, da ćemo ostaviti nekakvo veliko delo iza sebe da će o nama pričati. Dakle, to je jedan paradoks. Kao da sebi dižemo spomenik za života, nadajući se da će se o nama pričati i mi zaveštavamo zapravo za dizanje svog spomenika života. Često ne shvatujući da ono kako kaže jedna ovako uzrečica zanimljiva, kaže otprilike kad ste mladi, mislite da svi misle o vama, stalno misle o vama i pazite šta ćete reći. Posle shvata niko da zapravo ne misle i prestaje uzme da briga šta misle o vama ljudi, jeli? A posle shvata niko nije naročito i brinuo o vama. Tako da to je jedna vrsta, shvatite da zapravo ne treba mnogo da se bavite time šta ko misli o vama i da se bavite samo isključivo, da kažemo, samo potvrdom u smislu spoljašnjih potvrda vaše posebnosti, vaših značaja i vašeg opstanka u pamćenju ljudi i vaših dela. Jer to je sve prolazno. Neki ljudi su bili, kao što znamo, kad čitamo istoriju, znam, književnosti, filozofije, bili su veliki u svom vremenu, uvaženi u svom vremenu, bogati u svom vremenu, posle su bili zaboravljeni. Dakle, njihovo delo više niko nije čitao ili njihovo nasljeđe je propalo na razne načine. Vi možete nešto da izgradite, na primjer, velelepno, to jedna bomba može da sruši, što možemo da vidimo u današnjem svetu. Cijel ovaj svet može par atomskih bombi da uništi u potpunosti sve što je stvarano generacijama, milenijumima. Dakle, u tom smislu sve je prosno. I zapravo da, pogotovo sad i zaista to više osjećao. Mislim, anksioznost tog vremena dolazi i te da politički naboje, dolazi iz toga.
iz jednog svesti do sad posjedujemo tu mogućnost koju nikad u istoriji nismo posjedovali, nego tek nekoliko decenija poslednjih, da imamo mogućnost zapravo uništimo svet u onom elementarnom materijalnom smislu. Da, zaista, više to nije pitanje broja mrtvih i ubijenih, nego uništenja čak materijalnog uništenja i same planete. I to je prično ljude, da kažemo, blagorečeno zabrinjava i suočava ih sa pitanjem sopstvene smrti kao neizbežne. Ali mi se samo zavaravamo kada gradimo, da kažemo, spomenike sebi i sopstvene likove isključivo po spoljašnjim, da kažemo, kriterijima. To je jedna velika greška. I tu je ono što, da kažemo, što je zapravo upravo u tome problem, jer to se vrlo rasprši. Dakle, ako ne gradimo ono što je pitanje koje nas ipak održava u smislu, zaista onim pitanjem koje se obično zovu smislom. Dakle, smislom. Šta je naša vrednost? U što mi zapravo verujemo? Da li verujemo u nešto što prevazilazi tu ograničnost naših života i naših ovozemaljskih dometa? Da li verujemo da tako nešto postoji? Da li verujemo da postoji nešto što pravda uopšte ovo naše postojanje i što neće biti tek tako izbrisano? Da li zaista verujemo da postoji nešto što ima zaista trajnu ispunjujuću vrednost? Dakle, to je ono što zapravo jako važno. I to nije jednostavno pitanje. Mi ne možemo kriviti nekoga, ali mislim da svi imaju ljudi, da je to deo onog što se smatra obrazom Božijim, da imaju neku intuiciju upravo tog želju da pobede smrti, da je nekada pogrešno zapravo stvaraju kroz projektovanje u spoljašnje slike sebe, u to grčevito držanje za ovaj svet, a da zapravo se iza toga krije da je nekad mali korak do toga da prihvate da možda postoji nešto iza tih vidljivih kulisa. Sad, naravno, vera u to šta postoji i kako postoji, može da se razlikuje i veoma se razlikuje. Evo, pričali smo prije emisije, sjajno ste primetili kako danas svi nešto kukaju što je, ne znam, ponedeljak, kukaju, evo danas pada kiša, zašto pada kiša. Da li je kuknjava isto kič? Vi se bavite tim temama na jedan fenomenalan način u ovoj knjizi, ja ne bih sad da otkrivam, to će ovi čitaoci, ali da li je u tom slučaju tuga ipak umetnost, a patetika kič? Da, zanimljivo pitanje, to je bio rečeno, tuga, sama tuga, nije ništa sporno. Tuga i tugovanje su deo ljudskog života. Ne treba biti zabrinut, biti tužan. To će vam svaki normalan psiholog reći. Tuga ne znači isto što i depresija. Vi ne možete biti srećni ako vam umre neko blizak ili izgubite posao ili se razbolite. Vi ne možete biti srećni, to bi bilo nenormalno. Vi biste vjerojatno bili, što se narodci kaže, psihopata, jeli? Ako biste tako nešto poverovali, moramo da budete tužni. I mora se neko pustiti da budete tužni. Ne može, ovi kao life coachovi, ne smije da budete tužni. Morate stalno da budete vedri. Ako, znate, ti koji vam govore da stalno morate budete vedri, stalno u elementu, zapravo vas pretvaraju u robu. Da. Jer vi morate budete na tržištu rada, zapravo. Vi sad, mi smo ovdje na televiziji, jel tako? I lepo je kad smo naspijeni i srećni. Znači, onda i možemo da se prodavamo. Možemo da se prodamo. Ako smo tužni, depresivni, ne možemo da se prodamo. To je nenormalno. Možda je u redu na nivou ovih sat vremena emisije. Da, zašto ljudi ne vole tužnice? Nije. Znači, to nije tako. Dakle, prosto tuga je deo ljudskog života i moramo nekada biti tužni. Onaj ko ne može biti zdrav čovjek koji nikada nije tužan. E sad, što se tiče stalne tuge i pogotovo kuknjave, i zaista jedna razmaženost iza toga postoji upravo. To ima veze s ovim pitanjem smisla. Ako vi očekujete da vama mora biti dobro, znači vi očekujete da možete da živite i budete produktivni samo ako vam je sve potaman, ako su vam roditelji, ako vam je država, ako vam je društvo, ako vam je Bog sve uredio potaman, pa ću onda ja da budem ok, ja ću onda da budem produktivan, ja ću onda nešto stvorim itd. Svaka nezgoda, makar od toga da padne kiša ili da, ili neko zdravstveno, neki problem, ili neki problem u državi, u društvu, u svetu, koji nas ograničava u našim željama, to je problem jer znači, mi se ponašamo, veliki deo ljudi, odraslih ljudi zreli, se ponašaju kao mala deca koji smatraju da njihove želje moraju da budu odmah zadovoljene i u celosti. A to se zove nezrelošću. Zreo čovjek shvata šta su njegove ograničenja, da ne može da dobije sve što želi i da nikada neće dobiti sve što želi. Ovo smo govorili u hrišćanstvu koja vam pljusne tu istu lice. E sad, znači ako vi ne mislite, neće suočiti s tim, vi mislite da neko, mama, tata, društvo, država, Bog, moraju da moraju da se bude potom. I tek onda ćete vi moći da budete produktivni, stvarate i da imate
inače će sve drugo biti izbor zbog čega ste vi nesrećni, neproduktivni, sve vas mrzi i tako dalje, onda je to sve izgovor. Ja bih, ali, znate, postoji ova ili ona otežavajuća okolnost. Naravno da si imao otežavajuće okolnosti u svom životu, ali uprkos tome se mora živeti. Znači, ako vi stalno kukate, na sve kukate, neprestano kukate, to je prvo, znači da vi nećete pomeriti s tim. Da ćete jednom umreti, da će sve to proći, da je takav život, da je morate nešto da uradite u ovom svetu. Znači, ne samo u smislu da nešto steknete kao društvenu poziciju, recimo neki novac, i da se, ne znam, udate, oženite ili šta ja znam, što nas društvo očekuje, nego da stvorite nešto što smatrate da je smisleno, da se ostvarite na neki način. Ako ćete vi stalno kukati i tražiti izgovore, onda kakav je to vaš život? Na što to liči? U tom smislu kukanje je upravo nedostatak želje za suočenjem, jedna egzistencijalna kukavičluka. Mi svi nekad kukamo, svi smo nekad u situaciji da budemo indisponirani, to je ljudski. Ali ako smo permanentno to stanje, tako stanje smatramo normalnim, promovišemo tako stanje, smatramo modernim, rečeno je da je to u trendu, da je to jedan kič, je ono što je u trendu, ono pomoćno rješenje. Ja sam pametan ako sam tu. Znate, imate situaciju da često ljudi, na primjer, ljudi koji zapadnu neke strasti, na primjer, narkomanija. Pa kaže, narkoman mora da se drogira ili zavisnik od bilo čega zato što je previše pametan za ovaj svet. On je previše pametan i osjetljiv i on beži u alkohol ili u drogu ili u promiskuitet jer za Boga, mi koji ostali koji smo glupi, mi ne osjećamo težinu sveta i mi onda živimo tako bez tih stimulansa. To je jedna velika laž. Naravno da svakome se može desiti da zapadne u ovaj onu porok i zavisnost. Uopšte nije moralizacija da te ljude treba odbaciti, ali gledati na strast i zavisnost kao na vrlinu, jer je neko za Boga previše osjeti i previše pametan za ovaj svet. Izvinite, to je razmaženost. To čak nije ni gordost. To je razmaženost. Ko ste vi po Bogu? Ko je vama obećao da će sve biti u redu sa vašim životom? Ko vam je to rekao? Velika polemika je bila, na primjer, u 19. veku oko Leontijev, čuveni filozof, koji oponirao i Dostojevskom i imao je taj termin družičasto hrišćanstvo. Povodom određenih vizija milenarističkih ili hijastičkih koji su verovali da je u ovom svetu moguće dostići, da kažemo, carstvo Božije i pre smrti. On kaže, ne, to nam nikad nije rečeno, nikad nam nije obećano. Znači, ni nama kao čovečanstvu, ljudskom rodu, ni meni pojedinačno, niko nije obećao da će u mom životu sve biti dobro. Znam da ću umreti, znam da ću imati poteškoća. Nikome nije obećao da ću živjeti dugo, da ću biti plodotvorno, da neću završiti u kulicima, u štakama, da neću nekoliko zadnjih godina života ili duže provesti dementan, da će mi drugi menjati pelene itd. Nikome nije obećao da će se desiti šta god ja činio. Dakle, ja ne mogu zabašuriti ni tu mogućnost ukinuti time ništa ću se moliti, ništa ću biti dobar. Ne mogu. Ja neću kupiti svojim vrlinama lepu smrt. Neću. Odnosno, niko mi nije garantovao da hoću. Niko nije garantovao. Znači, ništa vam niko ne garantuje u ovom životu. Niko meni ne garantuje da kad izađu od studija, me neće udariti automobil. Niko ne garantuje da ćemo sutra biti živi. Bilo ko od nas pojedeš. Neki koji ovo gledaju, vjerojatno sutra neće biti živi. Napravo, ništa se ne podrazumeva i ne postoje garancije u ovom životu. I ko nama garantuje? To je razmaženost. Čak ne bi koristio, zato sam mi rekao, upravo zato zbog ove reči kič koji ste pomenuli, to je strahovito kič, sentimentalna priča za jednog raslabljenog čoveka. Strahovito raslabljenog čoveka. Zašto je čovjek raslabljen? Zato što je izgubio tu veru smisla. Znači, on se jednostavno ukotvio u ono što je kožno materijalno prolazno, u ono što je zlatno tele, ono što je idolatrija, se nasipa da se u krajnjoj liniji. U tome se gubi, u tome začarava. Zavisnost, gubljenje u telesnosti, u promiskuitetu, u prežderavanju je to. Znači, nije to moralizam, ja loši su ljudi koji puno jedu. Nije to vrsta purizma, nego vi se prežderavanjem, pijenjem, drogiranjem, pretruje zavisnosti od društvenog položaja, društvene pozicije, od toga što drugi ljudi misle o vama. Žrtva vi se utiska. Zarobljavate, vi se zarobljavate strahovito. Mislim da je to biti žrtva utiska, nešto što je prilično prisutno. Apsolutno prisutno. To je jedna najveća zavisnost svih, upravo to odlično rečeno. To je vjerojatno broj jedan zavisnost. Na neki način od nje sve druge zavisnosti prolaze. Taj jedna vrsta je pravljenje idole od samog sebe. Znači, ako hrišćanstvo nešto radi, to uvijek treba upamtiti. Ruši idole.
Idol nije samo onaj idol boga Zevsa ili Peruna koji ruše jeli, u Kijevu i tako dalje, Vladimir Kijevski svojevremeno, pa obroji drveni kip Peruna. Idol je svako naše umišljenje da smo nešto. Vera u bilo šta prolazno kao da će biti neprolazno i da nešto garantuje. Ništa nam niko ne garantuje. Pomirimo se s tim. I mi smo razmaženi ako mislimo da neko sve treba da servira. I to je često jednostavno, jer tu je, na primjer, banalno. Znači, vas uče roditelji tome, vas uče društvo u tome. Znači, danas je vjerojatno gore stanje u svemu zbog utjecaja medija, utjecaja roditelja, utjecaja svega slabljenja nekih većih, da kažemo, ideala. Makar ideala da nešto može promijeniti ovaj svijet na bolje, kao što su nekada imali u komunizmu i tako dalje. Jer je taj komunizam je nudio, znate, ljudima neku veličinu. Možemo nešto promijenimo. Ima nečega religijoznog u tome. Zaista religijoznog u samom porivu mnogih ljudi. U samom porivu. Ali s druge strane, naravno, to je onda imalo druge implikacije. Znači, namere je dobro, imalo, ali... Znači, dajte da nešto da uradimo. Mi se, upravo to. Znači, mi se borimo protiv idola u ovom svetu, protiv smrti, protiv pakla. Borimo se protiv toga, ali borimo se zaista time što ne negiramo da to postoji. Pa, to je point. Pisali ste i o privlačnosti tuge, o slatkoći, pa ste uzeli sjajan primjer Kabanelovu sliku Palog anđela i meni se jako dopala ona rečenica gdje njegova tuga nas seče gore nego mač ili očnjak. Pa, kako čovjek da izbjegne, prosto da ne upadne u taj vrtlog, a tu su vrlo, kako bih rekla, tanka je ta linija. Da, pa to je samo sažaljenje. Neke normalne tuge i toksične tuge. Ima to, ima to zaista tuge. Jedna učuvalska zapadnete učuvostom, razovolju, kada nije ni do čega. Svi mi nekad upadnemo u to. I onda volite, tuga ume da bude slatka. I onda vas zapravo, šta ona radi? Samo sažaljenje vas vodi zapravo oslobađa odgovornosti. I to je moćno. Vi time na veštački pogrešan način zapravo sebe oslobađate pritiska odgovornosti koju kao ljudsko biće imate. Kažete ja to ne mogu. I čak možete kažete ja sam loš, ja sam bezvredan, ali to može da bude slatko jer time breme odgovornosti nosite. I to zaista jeste jedno rešenje privremeno. Dugotrajno je to razorno jer vas vodi u krajnjoj liniji u psihičku bolest, ako ništa drugo, ako nešto gore od toga. Ali kratkoročno zaista može da vam pomogne da neku vrstu pritiska odgovornosti anulirate time kad neko nešto traži od vas, a vi kažete direktno ili indirektno, nemojte mene, ja sam nesposoban, ja sam glup. Znate, to vas oslobađa, iako samo unižava, vas zapravo oslobađa odgovornosti, a odgovornost čovjek osjeća u njega je, isto je taj obraz Boži u nama, da nama rečeno, dato i nas upisano, mi to ne znamo često, ali osjećamo, da treba budemo kao bogovi. Znači, pred nama su veliki zadaci preobražavanja tvorevine tvari nas sami, kad nećemo što tačno ne znamo šta je, a to je velika odgovornost. I jednostavno svaki pad o tome, zato se kaže pad, taj Lucifer iz Kabanelov, da. Je onaj koji je pao jer je pobegao od odgovornosti. I onda je pao tuga. U očajanje. Luciferska tuga je svetlosti anđeo, vrhunski anđeo koji je pao jer nije smio prihvatiti odgovornost i on je zapao šta? U očajanje, u ogorčenost i neminovno na mržnju. I prema ljudima, i prema njegovim, i prema drugim anđelima ali koji nisu pali, i prema Bogu. Dakle, mi se hranimo zapravo onda ogorčenjem i mržnjom, a to nije dobra hrana jer ona ima samo jedan ishod, to je smrt. I to je, ima ishod održavanje smrti u ovom životu. Dok podgrijemo mržnju, ogorčenje i očajanje, mi podgrijevamo smrt u ovom svetu i produžavamo caravanje smrti. Sve suprotno tome zapravo smrt razvlašćuje potencijalno i priprema nas za ono stanje kome se svi nadamo, a to je stanje sveta, ovog sveta sa nama ovakvima, sa nama Tinom i Vladimirom drugačijima, ali ipak Tinom i Vladimirom u nekom svetu bez smrti. I imam samo još jedno pitanje za kraj. Da li nedostatak sreće, onda sve ovo što smo rekli, stvara zapravo najlepša umjetnička dela i vrhunska? Da li upravo iz tog stanja nastaju takva dela? Ja pa što god značilo sreće, naravno. Sreće. Šta je sreće? To je sad dugo pitanje, različno sreće i radost, da ulazimo u to, ali čini se da nas nekada i stvari koje su loše, mogu postaći na stvarnost, jer tada smo svesni, kad se nešto loše dogodi, svesni smo sopstvene ograničenosti.
I to može da nas vodi u ogorčenje, ali može da nas vodi i ka, da nas malo ipak uputi ka tome da nismo sve mogući, da se malo smirimo i da se postavimo realnije ciljeve. To je jako važno. Ostalo je toliko toga neizrečenog. Nadam se u nekoj narednih emisija ćemo nastaviti razgovor. Hvala puno što ste bili moj gost. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala vam. Prijatno večer.